kako da dohvatim ovaj dijamant, ajde da skoči po njega i... Oh my god, što se ovo desilo, zašto ovako visoko idem? Svaki put kada skočim u Minecraftu, skačem sve više i više. Znači, kao što vidite, za sada ovako izgleda moje skakanje, znači najnormalnije i svaki sljedeći korak, kao što vidite, sve više i više skačem. Tako da ljudi, obavezno zvalite like, obavezno zvalite subscribe na kanal sa uključenim notifikacijama, ukoliko želite da gledate još ovakvih videa, jer će da bude neverovatno. I ako uspijete napišite jesam dole u komentarima i dobijete srce i pozdrav u videu, veliki pozdrav za ove ljudi iz prošlog videa. Ok ljudi, znači sad kao što vidite, Luxi, zašto hodaš ovako sporo? Ok, znači vrlo jednostavno, zato što ne želim da skačem, jer neću moći da pokupim resurse koji su mi potrebni kako ne bi poginuo. Kao na primjer da ubijem ovdje Iron Golema koji se valjda ovdje negdje nalazi, ok ne znam, ok tu si. I sad mi treba da uzmem drvo, a drvo je mnogo tamo daleko, a ovdje ima ova kao što vidite kovačnica. Tako da, kako ću sad da se popnem gore, a da ne izgubim sve healthe, ok, ajde ovako. Ok, super, imamo chest, što imamo u chestu? Imamo 5 irona, što je jako, jako dobro, zato što ćemo sada moći napravimo kofu. Kofa će nam bude presudna ceo ovaj video, zato što ćemo nju da koristimo kako ne bi izgubili healthe, zato što ćemo radimo stalno one MLG skokove, tako da evo ga ovdje najbliže drvo, evo ga tu imamo i konja. Tako da ništa, ajde da sad srušimo ovo na brzinu. Ok, uzet ćemo tipa par komada drveća, čisto ono da imamo. Zato što sam vam u pustinji, vidio sam da ima čak i piramida. Tako da možda nađemo neke dijamante u toj piramidi što će bude brutalno. Tako da ajde da uzmemo tipa 4 ovu kad će nam biti dovoljno. Ok, idemo da napravimo ovo. Zašto se nije napravilo, molim. Ok, zbagovali mi je. Ok, top, evo ga, napravili smo ovo. Pravimo sada odma jednu sekiru. Napravit ćemo sekiru, zato što, eto, što da ne. Imamo sekiru i to je sad bukvalno to, zato što sekirom ćemo lakše da ubijemo ovog ovdje Iron Golema. I ajde da pokupimo još drveće, zato što će nam definitivno trebati, jer kao pustili smo tako da drvo može da bude problem. E sad, kako ću da skačem ovdje gore? Gledajte sad ovo, ne, slučajno sam postio. Znači sad imam ideju zapravo za ove jedne blokove kako mogu da se penjem. Znači uradit ću ovako ovo, znači napravit ćemo par ovih stikova i od ovih stikova ćemo da napravimo, kao što vidite, ladders. I sad samo postavimo ovako ovdje ladder i popnemo se. Ne baš da skačeš, Luxi, ali ok, znači ja sam skočio tako da sam tu napravio grešku i sad sam mnogo daleko otišao kako bi uzao samo ovo jedno drvo, ali kao ok, idemo da se rušimo sada. Ok, daj mi to, daj mi to, daj mi, a ne mogu ono gore da dovati, mislim da ću moći ono od gore dovati, ali kao ništa od toga. Ok, aj srušit ćemo to i da, ne mogu više ništa odavde da dohvati, mislim da je dovoljno čak da imamo 11 ovog logova. I sada, sljedeći zadatak nam je da ubijemo Iron Golema i posle toga trebamo da uzmemo i da napravimo kofu. I sad kako ću da izađemo odavde, opet ne znam, aj preko ledera, ok, dobro. Da uzmemo kofu i da idemo da istražimo piramidu i više nemam ovoga. Gdje si brati, ok, evo ga konj ovde. E sad, kako da se popnem gore, ajde, ovog puta ću da skočim i nadam se neću izgubiti puno healtha, zato što ne gubimo odmah healtha na početku, ali već posle sljedećeg skoka, tipa ovdje ću sad krenuti da gubim, ok, nisam još, ali ću eventualno krenuti. Ok, idemo sad uradimo, udarimo ovog ovdje čoveka, ali ćemo uzeti ovako sand, ok, i gledajte što ću da uradim sad, pošto ću moći da skačem visoko i moću da skočim 3 bloka, uradit ćemo ovo, ok, gledajte, znači 2 i aj sad 3, znači treći da postim. Ok, jesam. I to je to, već sam krenuo da gubim healtha, što je jako, jako loše. Tako da ćemo da ga udarimo i sad ćemo da se popnemo ovdje. Gdje ja trebam da skočim? Ok, tu trebam da skočim. I sad trebam da nasim da ga ubijam. Ok, ne tu, nemoj tu. Ne tu, ne tu, ne tu, ne tu da dođeš. Ok, zato što... Ok, nemoj da dođeš samo ovdje gore da se popneš, zato što ćeš moći da mu udariš. Ok, ali ovako moram da nasim da ga udaram. Zato što... Može da me dohvati ako se popne ovdje. Ok, i sad ne smijem da skočim ni jednom, jer ako skočim, kao što ste vidjeli sami, krenuli smo da gubimo healthe i... O, ne, skočio sam slučajno. Skočio sam slučajno, ljudi, i oh my god, već sam izgubio dosta healtha. Ok, imam 7 ovih, što će nam biti dovoljno, napravimo kofu jednu. Ok, sad imamo kofu. I čakaj, možemo napravimo i pickaxe. Ok, što je jako, jako super. Ok, to je to. I ajde jedemo ovaj apple, pošto sam pregledan. Čak trebam da uzmem nešto da jedem. I sad, evo, ovdje imamo vodu. I sada će da bude malo lakše. Sada mogu ovako da skočim i eventualno kada padam, uradim ovako MLG i to je to. Spasio sam se. Znači, bukvalno sam spašen. Ja sad, šta ću ja da jedem je pitanje. Znači, bukvalno nemam više ništa da jedem. U slučaju sam bacio, što sam bacio ovom? Bacio sam sand. Šta ću da jedem je pitanje, ništa. Idemo vamo do templa i skočit ću ovako lagano, jer kao mogu da skočim i da preplivam ovo, zato što ću uskočiti u vodu i neću skupiti health. I aj sad gore. Ok, ajde ovdje MLG moramo da uradimo. Ok, super. I sad ovdje ćemo da probamo da naciljamo da upremo unutra. Ok, dobro. I desni klik. Ok, super, Luxi. Dobro si se snašao.
Ovdje ćemo sad da upremo unutra i sad vi verovatno ovdje ništa ne vidite. Ne verovatno, nego ne vidite. Ok, sad smo tu i nisam izgubio healthu, što je jako, jako super. I ajde vidimo što ovdje ima. Znači imamo stringova, boneova, imamo gunpowder, imamo iron horse armor. Ok, ovdje isto bukvalno, znači slično smo dobili stvari u ovom chestu kao što smo dobili u ovom prošlom. Ovdje dobili smo malo zlata, imamo bone mealova. I ovdje ništa, znači bukvalno jako, jako loše, tako da ajde iskočimo, okej, okay. Ok, super, i vratili smo kao da nikada niko nije bio ovdje. Ok, idemo sad, iziđemo napolje, moramo da uradimo MLG ovdje, ok, jesmo, bukvalno lagano sam se snašao za ovo, kao da ne igram prvi put ovako nešto, znači bukvalno bez problema sve prolazi. Ok, idemo tu, sad padamo ovdje, ok, izgubio sam healthe, ok. Aj sad nemoj da izgubiš, ok, super, i sad idemo u potragu za hranom. Znači hrana nam je sad bitan faktor, ok, mogu da uzmem ovo, ali neće biti dovoljno. I opet, nemam ledarse da skačem po jedan blok s njima. Ajde, ovako ćemo pretvoriti 47 stikova. 47 stikova ćemo napraviti 18 ovih komada. I to je to, penjamo se sad ovako gore. Imamo hay bales ovdje, ali to je jako slabo za hranu, a ovdje smo sve već, znači, vidjeli šta imamo. Tako da mislim da je pametno da odemo u ovom ovdje pravcu, a ja ovdje ne moram da skačem, tako da je to malo lakše. Evo ga zec, dođi vamo, ok, da ću moći da ga stignem ja. Ok, nemoj da bežiš, on čak ni ne daje da si, u stvari daje da si jede ovaj mali zec. Ok, kako ja sad ovdje dohvatim, jel jesam? Ok, jesam, imam sad zečije meso, što je jako, jako super, i eno ih ovce, to je ono što ću da jedem, to je to ljudi, let's go, znači bukvalno imam već pola bataka i moram brzo da odem do njih tamo kako bi ih ubio, kako bi imao što da jedem. Ajde da provamo MLG, ok, ako sad poginem, neću se stvoriti kod njih, tako da moram da budem jako pažljiv, ok, jesam. Mogu čak i ovako da se popnem zapravo. Ok, lagano ljudi, lagano. Ok, ajde postavimo ladder, ok, to je to. I vamo imamo svinje, sam vidio kad sam skočio, tako da svinje su bolji izbor hrane. Ok, ne, ovo je loše. Ajde da provam da se spasim. I nisam uspio da se spasim i sad sam završio skroz vamo nazad gdje i nisam trebao da završim, ali i dalje skačem isto. I sad ovaj poluvlok ne znam da ću uspjeti tu da postavim, ok, jesam. Ali kao završio sam gdje nisam trebao da završim i sad moram opet idem na onu skroz tamo stranu kako bi se vratio gdje jesam. Ali, ok, dobro, bar nisam sad više glad, bar su mi se sada healthy regenerisali i sad je ok. A zamislite da nisam imao sačuvan inventory, šta bi se dogodilo? Znači samo bi poginuo i to je bilo to. Ok, čak im pada mrak, daj da ukradem iz nekog od sela, ok, ne mogu da se popnem ovdje, čak mogu i vodu da koristim da se penjem, da ukradem od nekog iz sela onaj krevet, trebalo bi da ima, tipa ti, da, imaš krevet, daj mi vamo i nećeš me pratiti, ne, ja vodu sam izgubio ljudi, ja sam izgubio vodu, ajde negdje da uhvatimo, da ne mogu, ovo nije izvor vode, ja sam totalno izgubio vodu, jel ovdje ima negdje voda, ima ovdje voda. Čekajte, moram da uzmem vodu, definitivno mi treba, ok, jesam, sva sreća pa sam uzao. Kako sam se sada uplašio da neće više imati vodu i da će biti bukvalno to. A sad, gdje mogu da prespavam? Aj, prespavat ću ovdje ovako random, samo čisto na sred pustinje. Znam ćete spavati na sred pustinje, pa vi bukvalno umrli koliko je pretoplo u pustinji. Ok, ajde uzmem ovo. I sad idemo do njih tamo nazad. Sad moram da budem jako, jako pažljiv, jer mi je ova hrana bitnija od svega. Ako je ne dobijem, to će da bude jako veliki problem. Ok, ništa, sad ću ovdje potrošiti dosta stepenica, znači evo ovako, idemo tu, ok, idemo tu, ok, super. To je to i evo ga, gdje su svinje, ok, evo ih, samo nema sad luksi slučajno da si pogrešno skočio pre nego što uzmeš ovu hranu, jer će onda da bude loše. Ok, aj daj mi, to je to, dođi ti, daj mi hranu, ok, super, trebam nešto da uzmem da ispečem, trebam mi tako ugalj isto. Ok, evo ga ugalj, bukvalno smo ga našli ovdje, ok, treba mi, koliko imam ovih, nemam ni jedan stone, znači nisam napravio ni jedan stone, a imam već iron pickaxe, to je to ljudi kada se snalažavaju kao luksi bukvalno. Ok, idemo tu, idemo ovdje, ok, opet sam skočio slučajno, ok, ništa, samo ćemo ovako pokušati da se uhvatimo, ok, jesmo, i čak smo ovdje i gdje treba da budemo, tako da, ok, to je to, bukvalno, ovo će sad da bude rešeno i imat ćemo easy hranu, ok, ajde, napravimo odmah cobblestone ovaj, ok, jesam, i cobblestone, da napravimo furnace, ne da napravimo cobblestone, ne možemo da napravimo cobblestone, ili zapravo možemo da napravimo preko generatora onoga cobblestone, ali kao, gledaj to, ovo je zanimljivo, ok, samo nema luksi su unutra slučaj, kako ću ja sad izađem i da dohvatimo ovo. Ok, ovako ću morati da dohvatim kako bi imao da jedem. Ok, ajmo gru. Jao, moje skakanje, ljudi, ja ne mogu da verujem. Čekaj, daj da ovako ćemo i sad. Ok, dobro je. Znači, bukvalo mislim da sam sve već malo uvežbao i da sam sad spreman i da znam kad trebam da skočim.
Ok, tako da, ovo je dobro. Ovo je dobro, ok, ništa, uzet ćemo još dva komada. Ne, tri će nam biti dovoljno. I sad idemo da testiramo limite ovog skakanja, ok? Ajde da vidimo šta se dešava. Znači, koliko ćemo skočiti? Znači, sada smo skočili do 191 bloka. Ok, ajde da postavimo ovo. Ok, lagano. Koliko sad skačemo? Sad skačemo do 195. Mislim, znači neću da se varam, ali mislim... I poginuo sam. I upravo sam iskubio bucket i... Ne, kako ću sad da preživim? Ljudi, daj da razmišljam. Maj kreve da postavim ispod sebe. Kreve da postavim ispod sebe. Da li će mi to ublažiti? Neće mi ublažiti. Pad. I ja sam sad izgubio vodu, što je ja. Da sam sad ja ovo upao. Ja mi reci da odi ima negde vode. Ok, ne, beži tamo. Beži tamo na drugu stranu. Jao ljudi, jao ljudi, jao ljudi. Mene će ovdje svi ubiti. Beži tamo, beži tamo. Ju, kako ću se ja odavde izvući? Kako ću se ja odavde izvući? Ajde da probam da pobjegnem na drugu stranu. Ma na drugu stranu moram da idem. Nemojte vi mene, nemojte vi mene, ljudi. Ok, ne. Skeletor me ubio. Skeletor me ubio. Ok, ljudi, to je bilo to za video. Nas uživali. Mi svi idu u nekom sljedećem. Ja sam bio Luxi. Vi ostavite like i subscribe i vidimo se. Ćao!